Boca da nossa nada. Não gosto de slicker pizza. Ou vai. Telefone, vai. Neka bude počeo da izlazi. Da forsiraš sad za gore. Dobro, neće. Neki kazan sa točkovima, pa neki ide, kaže, nek peče rakiju po Srbiji. I ovako, kaže, nema šta da radi. Može. Ide tu. Čuje se. Izvini, stisni. A šta ti smeta to? Da smeta, ovo će vruće da dođe iz gore sveta. Šta smeta? Gde da meti kao? Džoko. Džoko. Para je li gode. Da mi je znači. Beži, beži. Dobro, daj mi špaka. Daj mi vode. Dole čisti prvo. Neko nam da ovo voda. Ugrije se voda. E, Marko, od ovog što ima, bit će pola. E, sipe vode mi će. A? Dašte. Drši da mi te. Malo izdaje se. E, to, to. Ajde, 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 idem na vatru ti lepe, ajde, samo podesim u luku. Samo to. To je. To. Kaže mi oci, bo, dobro, samo to. Svaka čas, kaže. A da, vidi, vidi, Boga. Kod na dlan. Ja sam totalno promašio kod.